Generalno mi glumci, kada završimo predstavu, mi smo nekako svoje rekli tamo, sad je na publici da pročita ono što je kuriozitet ove predstave. Mislim da je ovo prvi put da se Ionesco kao kralj komedije apsurda nalazi na sceni Narodnog pozorišta Pirot i David Alić, reditelj, je došao sa idejom da radi ovaj komad sa nas troje. Mi smo se složili, dug je to proces bio, iz više razloga i tehničkih i one razloga što, evo, ja mogu od svoje lično ime da kažem, ne volim apsurd i prosto sam ja nekako realan tip, pa mi taj apsurd uvek bio nešto, neka nepoznanica. U svakom slučaju priča o dvoje ljudi u jednom ratu, u ratu oko njih, u ratu u njima, dvoje nezadovoljnih ljudi. Ja nekako mislim da je ovo samo možda malo pojačano, apsurdno pojačano stanje svih nas u današnjem društvu.